Ja sam proživeo dosta 46. to je posle rata. Pa sam svedokom raznih tih promena i postojala je nada. Bili smo siromasi, a onda smo mogli da učimo, ako smo bili vredni, mogli smo da se nadamo nečemu. Nekad sam bio i građanin sveta. Moj pasoš je vredeo 5000 maraka. Mogao sam da odem u bilo koju banku da promenim dinar. Mislim, govorim o pokazateljima nekim koji čine prosečnog čoveka